Zdravo, dragice i dragici moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Jedan mali prilaz onog našeg kineskog azijskog dela na ovaj naš dobro poznati roštiljski deo. Jel došlo je lijepo vrijeme, svi roštiljamo. I ja evo rekao sad neki receptić mali da vidite kako ja to radim. Danas imamo pileću belinu. I pileća belina obično kad se baci na roštilj bude dosta suva ljudima. Ono, neko je voli, neko ne voli. Obično tu treba neki sosić da bi izgledalo onako baš i ukus da je pun. Ali sad ću vam ja pokazati jedan način kako ja pripremam pileće belo meso, može i neko drugo belo meso, ćureće ili šta ja znam šta, mada može čak i oko i svinjete ti na one parčići da se spreme kao naši ražnjići, na kraju izgledaju, ali ima taj mali tač azijskog. Ono što ću prvo da uradim, jednu belinu ovdje imam, koliko ćete vi, zavisi koliko imate društva, koliko vam se jede. Prvo ću da isečem ovu belinu na kockice. Kockice, evo ovako. Kako vam odgovara? Znači, iseckamo je i onda ćemo da je začinimo. Za to vrijeme sam spremila ovdje jednu činicu i u tu činicu ću da ubacujem belinu. Ako ćete tanje ražnjiće, može manje kockice. Ako ćete velike, onda velike kockice. Na kraju kraja pokazat ću vam i tehniku kako da nabadate, da vam bude baš onako. I ako ima neki veći i neki manji, da se one svi jednako rasporede. Jer bitno je onda kad ih nabodete na ono štapić, da taj štapić bude otprilike jednake debljine svuda. E sad, što se tiče ovih ražnjića, uglavnom, ljudi tu uređaju, ako hoće neku drugu varijaciju, onda uzmu malo luka, malo paprike, pa to ređaju jedno za drugo, jedno meso, jedna paprika, pa opet jedno meso, pa jedan luk i tako. To može isto, to je isto jako lijepo. Ali danas malo jedan drugi način. Evo, skoro sam isekla ovu belinu. Nebitno kako je, vidjet ćete, poslije ćete vi to poređati onako kako vam odgovara. Je. I sad ćemo da je začinimo. Kao prvo, naravno, idem malo soli. Po ukusu i malo bibera. Također po ukusu. A sad dolaze oni malo orientalni začini. Imamo ovdje đumbir u prahu. Može i svež. Sve ovo što stavljam može i sveže, ali nekad nemamo vremena da čistimo i radimo. Bili luk u prahu, malo. Sve ide po ukusu. Ja volim da malo bude ljutkasto. Zato ću staviti malo ljute paprike u prahu. I sad ćemo to sve ovako malo da izmešamo. Ne mora još biti dobro, samo da se ti začini pokupe. U to stavljamo malo ulja. Recimo, jednu kašiku ulja. Jer pošto ovo treba da odstojimo u marinadi, a primetili ste ako stavite meso u frižider, ono onako hoće da se okore, da se uvati ona korica, jel da? Ali ako stavite malo ulja, to se neće desiti, a samim tim od tog ulja će marinada bolje primiti. I na kraju soja sosa, pazite koji soja sos koristite, ima neki koji su jako slani, tako da vam možda neće ni trebati soli. Sad to sve dobro izmešamo, sad dolazi onaj deo kad treba dobro da se izmeša. Ko voli može i rukom, mada će vam posle mirisati čitav dan ruka. Ovo je najbolje da uradite veče pre. Znači da odstoji u toj marinadi što duže, ako ne onda bar jedno dva sata. I na kraju pola limuna. I neko ne voli, ali mnogo je dobro, stavite bar jednu kašičicu šećera. Jer taj šećer, kada ovo bude išlo na roštilj, će da karamelizuje i dobit će onako lijep onaj glanč, što ja kažem.
a samim tim ovu kiselinu koja pomaže da se meso brže pripremi i brže upije ove sve začine, će bolje da pokrije. Ovo je naša marinada. Sad to pokrijemo aluminijumskom folijom, miriši fantastično. I ostavimo, znači ako preko noći onda u frižideru, svakako u frižideru, ako ne, bar 2 sata ranije. A možete staviti ovu plastiku ako idete negde na piknik, na roštilj, pa da ponesete. Čekamo, pa idemo dalje. Kad se naša piletina dobro umarinirala, ili je danas sutradan, sad ćemo da stavimo na ove štapiće. E sad, da vam ne bi ovi štapići izgoreli od prženja, najbolje je da ih stavite u vodu na neko vreme. Ako nemate veliku činiju u koju biste onako položili ili neku tacnu, možete ovako ih staviti u čašu i onda za neko vreme i samo okrenete. Važno je da oni upiju vode, da ne goru na ruštilju. I sada jednostavno slažemo, bockamo ove. Ja ih ne probodam ovako, vidite, kao što obično svi rade. Nego ih probadam ovako sa strane i to biram 2 najduže strane, tako da nekad bude skoro dijagonalno. Znači evo ovaj sad kockast, u jedan ćošak i u drugi. I onda to tako bude fino, da vam nađem neki koji je nezgodan. Evo ovaj na primjer nezgodan, nema neki oblik. Onda uzmem ovaj mali deo, zabodem ga i probodam još koji put ovde gore dole. I nanižem ga. Ono što je meni bitno je da on ostane onako pljosnat. Evo i ovaj je nezgodan, znači njega ću bukvalno čitavom dužinom da ovako ukvircam, što bi rekli kod nas. I sad slažemo. Nemojte preterivati sa količinom mesa na ovim štapićima. 4-5 ovih komadića sasvim dosta, jer svako uzme svašta nešto pomalo i na kraju ne mogu da pojedu. Ovako lako je uzeti 2, 3, 5, koliko god kome odgovara, nego da imate, da vam ostane pola ovo. Kada ostane pola, onda malo teže se ljudi odlučuju da uzmu nečije, a kad ostane, a kad ima manje, onda se pre pojede. Ništa, sad ih ređamo. I onda možemo da ih stavimo na roštilj da pečemo. A pokazat ću vam i sosić koji ja pravim da bi ovo išlo u sosić. I to se na istoku u Aziji zove sate. Sate štapić. Uglavnom od piletine, može i od svinjetine i od drugih mesa. Ali evo mi danas imamo piletinu. Možete ovako prirodno, ponaški, skoro ponaški, ili možete da napravite sate kao što ću ja da pravim sa sosićom od kikirikija. Što god lipo da bude. Sad nađem ovde jedan, vidite malo, to vam je ko puzle. Znači ostalo mi malo, pa onda tražim jedan manji, jedan veći, da bude otprilike ista količina na svakom delu. Za one koje se pitaju kakav roštilj, imam veliki Weber i mali Weber koji je uprašeni, ali odličan za ovako male stvari. I evo, skoro su gotove, lipo su potamnile. Sad vadimo i idemo na glavni deo. A važan deo nam je sosić. Sipamo malo vode. Inače se ovaj sos drugačije pravi, ali ja znam da kod nas nemamo mogućnost da kupimo baš prave stvari, tako da moramo alternativu da napravimo. Ja uzimam ovaj kikiriki puter iz Lidla i jako je dobar za preporuku. I koliko nam treba u tu vodicu, stavimo recimo jednu i po kašiku da se to otkravi, da se sjedini, da bude kao sosić, jel tako? I sad mešamo dok se ne napravi sosić, to je dok se ovaj kikiriki puter ne istopi. A što se gustine tiče, to odredite sami, da li volite ređe ili gušće. Neko ko voli ljuto, može malo ljutine da stavi u ovo.
Ne znam koliko se vidi, da li se vidi bolje ovako ili onako. Baš ga napravimo onako kao fini sos. Evo, meni se sad zagustilo. Ide još malo vode. Već sam sipala 2 decina. Kašiku i po. Znači ja mislim na tu kašiku i po da će trebati 3 deci vode. Da bi bio onako fini sosić. I to uz piletinu ide fantastično. Evo, 3 decilitra vode. To je tu. Pustimo da provori. Možete dodati bibera. Meni je ovako natural najlepše. I kad provori, on je gotov. I evo. Naši sate su gotovi. Ja to volim da svako sebi prelije. A možete i da prelijete odmah. Onda budu onako malo mekaniji i lepši. I to ovako izgleda. A kakav je ukus, sad ćemo da vidimo. Ovo ću ovako, poslije ću s viljuškom. Šta da vam kažem? Što god lepo. Sate. Pileće belo na roštilju, na neki malo drugačiji način. I toliko za sad od mene, dragice moje drugići. Pa se vidimo drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.